Videćeš da ću preći. Videćeš. Mnogo su mu bitni. Videćeš. Videćeš da ću preći. Ja molim zadrugu da ubaci Mišu tatua jedno već jedan dan, samo da mi prepravi tetovažu. Evo, molim zadrugu. I ja molim zadrugu. Molim zadrugu. Da, jebo mi pas mater u pičku. Ne znam šta se promenilo, stvarno. Kako je došlo do promene? Što je odjednom takav kad je saznao sve to pre dva dana? Ne razumem. I molio me da spava ko mene u krevetu. Meni samo to nije jasno. Verovatno zato što su svi ovde za stolom čuli priču i onda sad onda ispadne mangu i da ispadne karakter i to je to.